Nalazimo se u jednom prostoru koji treba naravno srediti iz estetskih razloga, iza naših leđa vide se neke cevi, da ja ne bi dalje pričao jel tako Mića, on će reći tako je, nego ću ga samo pitati šta ćemo ovde i kako ćemo rešiti ovaj problem. Tako je na ovo prethodno što si rekao. Postoji više varijacija da se zatvori ovo, gips, univer, OSB, ima više varijanti. Došli smo do određenog zaključka kako ćemo zatvoriti ove ovdje cevi. Za to će nam biti velika pomoć instruktori Knaufa, je li tako? Nebojša Stanković i Srđan Bočić. Znači instruktori, šta to znači instruktori Knaufa? Pa to znači da mi idemo na teren, obučavamo majstore. Nama ovde treba da zatvorimo ove cevi, one su kao prvo ružne, kao drugo proizvode neke zvučne efekte koje smetaju ovom prostoru. Razne kombinacije smo pravili, na kraju smo zaključili da je ovo sa Knaufom najlogičnije. I ja bih sad hteo da napravim ovde jedan zidić, znači da što manje prostora oduzmemo ovom prostoru, a pošto ovo izlazi ovde, da li je moguće da ga napravimo ovde kao ispust i ovde zid? Naravno, od gipsa je sve moguće. Što se tiče zvuka, stavit ćemo vuno. Instruktore, samo jedno pitanje. Ja već pretpostavljam šta je ovo, ali da mi kažeš ova gumeni diktung ili kako se to već zove? Ovo je diktum track. To je neka guma, jel? Da, guma od 6 mm debljine, lepi se na profile do svakog zida. Između profila treba staviti diktum traku i zvuk ne može da prođe. Eto, nešto smo novo saznali. Ja moram da prekinem naše majstore još jednom. Majstore, hoćeš da mi kažeš šta je to? Ja se stvarno ne znam šta je to. To je ta druga traka što smo pričali, to je razdelna traka. Lepi se na zid. Razdelna traka. Razdelna. Pojenta je da razdvoji dva materijala. Misliš? Ovde imamo beton, ovde ćemo imati gips. Ono što majstori bandažiraju u ivici nije preporuka da se radi. Preporuka je zalepiti ovu traku. Dobro. Ispuna se neće za nju zalepiti. Kad dođe do rada u objektu, pukotina, ako dođe do nje, će se javiti kao dlaka. Kao jedna linija, i neće se videti. A ovo se skine posle do... Da, kasnije ćemo skalperom iseći ovo. Druga prednost je kad radimo u okrečenom prostoru, znači ne prljamo postojeće zidove, nego samo ovaj odradimo, ofarbamo ga i sečemo skalperom. Bougainfiler je
ispuna za punjenje sastava. To je sad ovo ovdje, tako? To je sledeće što radite. To je to. Ovo do zida punimo. Sad fugin filer se koristi u sadejstvu sa bandaž trakom. Postoji kvalitetnija ispuna Uniflot. Na fabričkim ivicama nema potrebe za bandaž trakom. I ovdje ćete staviti onaj profil, tako? Na svim ovim ivicama. Aluminijumska ugaona lajsna. Kod ugradnje ovog profila jako je bitno, znači ispuna treba cijelom dužinom ravnomerno se nanese i tek se onda utisne profil. Jedino tako, kad dođe do udarca, ne dolazi do pucanja uz ivica ovog profila. I jedna još važnija stvar svega toga je bandaž traka. Postoje 3 vrste bandaž traka, papirna, sa staklenim vlaknima i ova mrežasta. I koju ćemo mi da stavimo? Mi ćemo staviti papirnu, pošto je najkvalitetnija.